Jovanović vas se nije nadalo ovakvoj reakciji repera. Ovaj snimak je izazvao masovne reakcije korisnika društvenih mreža. Razgovor Mijon Jovanović i Nenad Aleksić Šaj iz ekonomskog dvorišta postao je viralan na društvenim mrežama. Mijon izjavila da Šaj nikada neće naći bolju ribu od nje, što je izazvao smeh i kod samog repera. Krenula da ističe svoje vrline i nabraja sve pozitivne osobine koje ima, a ovo je pokrenulo lavinu komentara na društvenim mrežama. Teško da ćeš ti moći da nađeš ovakvu ribetinu u životu, rekla Mijona. Jao Mijona, šta ti pričaš, rekao je Ša. Da je normalan, da je ovo, da je ono, da nije bila sa 100 momaka, da je prirodan, da je normalan, da ne laže. Nabrajala Mijona svoje vrline. Da ne laže, pitao je Ša i počeo gromoglasno da se smeje. Ti ne da lažeš, nego, rekao je reper. Ja lažem, meni niko u životu osim tebe nije rekao da lažem, iznervirala se Jovanovićeva. Zato što stvarno lažeš, rekao je Nenad. Nikad, niko od Brusele Miona. Ja sam tu da ti oči otvorim, rekao je Ša. Ovaj snimak je postao viralan, mnogi su komentarisali razno, ali jedno je sigurno, nakon ovoga, definitivno nakon zadruge, Miona i Ša neće više biti zajedno. To je stav gledalaca.